Samo me jedna stvar brine, sve je pod kontrolom i sve je u redu, vidjeli ste to iz razgovora sa ljudima, kad s njima prvo potrebno je da ljudi iz države razgovaraju sa narodom, a ne da se sklanjaju i da beže od neprijatnih pitanja. Ako ste vidjeli, razgovarao sam sa svima želeći da čujem šta su problemi, jer znam kako smo posao organizovali. Čekat ću da proverim, ali kod nas automatski rješenje kad postanu pravosnažne, dakle 9 ili 10 dan mora da ide isplata. Sad mi kažu da je negde moguće su čekali ljudi 15 dana od uzimanja rješenja, što znači da se 5 dana kasni, što je za mene neprihvatljivo i nemoguće. Sve ostalo ide normalno, sve javne objekte ćemo dobijemo, obnovili smo rasvetu, svi imaju struju, kanalizacije i kolektor rade, za grejanje smo sve rešili, za vodovod smo sve rešili, ostalo nam je samo još kanalizacija za Urovce tamo, Čučkoviću, ako se ne varam, da rešimo. Sve ostalo, to je potpuno nova izgradnja koja je inače kapitalni projekat, prilično skup, dakle sve ovo veliko smo oko javnih objekata završili. 61 kuća će biti potpuno nova izrađena, sad smo čuli 62, jer se još jedna umeđu vremenu srušila, a sve će biti urađene, nešto uglavnom novcem donatora, nešto novcem vlade Srbije i svi će ljudi po kategorizaciji, videli ste, da li je druga, da li je treća, da li je četvrta ili peta, to je ono što sam i rekao, i da sazidate dve zgrade od 9 i 10 spratova, bilo bi je zašto je komšija da bio 10. Ali to je nešto što ljudi na kraju krajeva prihvataju, videli ste čak i kroz osmeh. Oni koji su dobili novac već su radosni, one su bili brže, ovde smo do sada izdali 2.500 rješenja i to sa svakoga dana će po oko 200 dolaziti na naplatu. Tako su uzimane rješenje iz opštine, dakle po oko 200 na naplatu, tako da očekujem da će ljudi malo da živnu. Da li im je to sve dovoljno, da li će to sve njihove potrebe da namiri, pa nije realno, nije moguće.